objašnjavci, predstavnici kulture i predstavnici opštine Bogatić, pomaže Bog. I dobro mi došli. Dobro došli na ovu književnu večer posvećeno knjizi, zbirci, poezije pod jednim zvonom. A što vidite, ona ima svoju debilnu težinu. A, tu je 95 pesama koje možda simbolizuju i mogu da simbolizuju čovekov vek i životni. Pod jednim zvonom naslov je zato što je unutra suština života. A život je pod nebom ili ako uđemo u hram pod zvonom. Može i simbolično da bude zvono kao nebo, pod kojim smo svi. Odlazeći u hram i na liturgije, dalo mi je ideju za ovakav sastav i za sam naslov. Posmatrajući decu, posmatrajući mlade, odrasle ljude, i svi smo pod tim zvonom. Svi imamo jednu jedinu suštinu života. Rađanje, razvoj, umri, psihički, telesni, duhovni i na kraju umiranje. Umiranje, ali je ovo zemaljstvo. Ovu knjigu sam počela, ona govori o suštini našeg života i podeljena je u 7 ciklusa. Tako sam na taj način podelila i ciklus našeg života. Prvi ciklus se zove Praskozorja i govori o samom našem rađanju. Drugi ciklus je kao kada ulazimo u hram, pa ulazimo prvo u pripratu. Takav sam i naslov dao, priprata života, gde je opisana mladost i sve ono što ona nosi sa sobom. I poverenje i ljubav, a posle nje dolazi neko razočaranje, tuga, već neka povređenost. I tako do kraja razvoj naše ličnosti i naše duhovnosti kroz rad rodi pomoć Bog, kako je jedan od ciklusa i nosi naslov. Na kraju dolazimo do zaveštanja, ono što ostavljamo našim naslednicima i do molitve Gospoda. Otprilike to je ukratko što se može pročitati u ovoj knjizi. Ciklus Vat Praskozorja, kažem, je deo dana koji nas uvodi u dan, ali ne znamo kakav. Ni da li je vedar, da li je topao, kišovit, to tek treba da vidimo. A zvono, svakako, i svakog hrama se nalazi iznad nas. I oglašava se, daje nam, poziva nas na razne načine. To ćete vidjeti kada budete čitali. Prva pesma je Ljubav u meni i ona je duhovnog karaktera. Samim tim što nam je Gospod podario život. Htela bih sada da najavim Andrijanu Ćirić sa jednom pesmom koju sam silno želela da je čujem baš na ovoj promociji i koja govori o mladosti. Zove se Žita žela mlada moma. Tradicionalna pesma sa Kosova.
pokazivanju jedne bake, nastala je početkom 20. veka, a ona je pevala do mi kada je imala 9 godina. Tako da vidjet ćete mnogo lepa pesma, a posle toga ćemo počitati nešto što ide u sinkersu. Pored mene sedi
predsednik udruženja Pisac za Janko Veselinović i nešto će reći o ovoj knjizi, takođe i član udruženja Katarina Kulezić, profesor srpskog jezika i književnosti, takođe pesnik, i Dejan Krsman Nikolić je pesnik, tako da tu smo ujednačeni. Ujednačeni. Izvolite, jedna reč. Mislim da neće trebati mikrofon, da vidim da se dobro čuje, a ja sam prilično glasan, pa možda neko mi zasmeni. Reč. Kamen na kamen. Reč. Žulj na dlanu. Reč. Razapeta strela. Reč. Ještarica na jeziku. Reč. Konča na vratu. Reč. Dugo nema tišina. U svojoj književnoj koleci naša majka Mačva iznedrila je puno pesničkih veličina i književnih velikana. Taj bistri izvor lepih reči ni do danas nije presahnuo. Prisećajući se onih koji su svoju Mačvu kroz kulturu ozvezdali, u delima spominjali i literarno uzdizali, bar ne večeras posebno i poimenično, nećemo pominjati. Ali moramo znati da zahvaljujući njihovim imenima Mačva može i mora izgraditi neuporedivo značajniji lik od onog koji joj trenutno u kulturnom miljeu Srbije pripada. Ubojito oruđe. Kuj reč na naponju, nek se usija gvozdena. I šmirklaj rđu snijega, u čelik pretvori. I stopi zvuk bez varničenja. Pretopi je u novo obličje da zaceli i melem rani prione na grudi. Očuj, kad zacvrči, potrči, ali ne hvataj vrelu, celu, već ne kladne, drž da ne padne olovna na ovna, među robot. Pesnici su poput ptica, što od neba hranu lište. Pesnici su poput dece, za svakim izgubljenim, za svakom izgubljenom ili trenutno zaboravljenom rečju, trajno i zauvek hvate, kao dečak za izgubljenim klikerom staklencem ili devojčica za svojom najdražom, neke davno zaboravljenu ruku. Večeras ovde pred nama, kao što samo Mačvanke umeju da dočekaju goste, stoji i opstoji naša pesnikinja ovog divnog mesta i prelepe Mačve, Milena Ćirović, koja se potrudila i uspela da pronađe i sačuva ne samo sve svoje detinske lutke i izgubljene klikere, šestoperce, svoje braće i drugova iz detinjstva, već da nam u šakama donese predrž nama znanih
i neznanih reči, a uz to iskuje i vaspostavi neke svoje čudnovate, sasvim nove. Snevanje. Pokriću te noćas žudnjama i grehom. Pripiti se maštom uz nemire znanje. Ispunit ću misli nežnošću i smehom mojim telom te ruke neobuzdan. Jesi savršenstvo u posjedu čustva, u kojem treperi moja čedna tajna. Nadavno me sva su tvoja preimućstva, tek u nekoj pesmi reću opevan. Doniću ti noćas posnevane dane, polistalu lipu i sve naše sate, u zanosu strepnje silne vanje same, da razigram sene što su nepovratne. Razbudeo drhtaj, nek san zadovolji, da tek svome srcu učinim povolji. Da, pesništvo Milene Ćirović nije uvek lako i u potpunosti shvatiti i razumeti. Čitati je moramo i između redova. Samo budite sigurni da je ona upravo to i želela. U toj njenoj želji baš i leži snaga, lepota i tajna njene poezije. Ili, kako nam sama pesnikinja u svojoj redovnici reče, možda mi ne postojimo, samo smo se nebu učinili bliski. U vremenima kada sa svih strana vidljivim i nevidljivim drumovima ptice, grabljivice i zlosutnice atakuju na porodicu kao osnovni i tradicionalni stup našeg društva, ona dobro primećuje da bez reči na napolju života nema ni sloge u kući, ni napretka u polju, ni zdravog poroda, ni ljubavi kao vrela i smisla svega što nas okružuje. Taj neprekinuti pogled u nebo kao personifikacija tvorca kroz trajnu snagu vere i nade u Hristov povratak, čini se da je u njoj izatkao još jednu tvrdu, ali sjajnu poetsku tvorevinu imenom odricanje. Što se tako lako prate, odreče majke. Nemoć joj oči pritegla, a čuje. Petar se tri puta spasitelja odrekao, a ti majku dahom u prah rastoči. Kaže da su joj Božije ruke blizu, jer joj leđa grebe studen postelja. Prizvala te da joj sanak dozoči, a ti joj jadikovkom celigaš čelo. Ne mre se tako, brate, sine i oče trnata srca, i ne živi se perući ruke ugarkom u djeju. U svojoj izrazitoj teži za savršenstvom, koja svakako proističe iz snažne vere, nenadmašna je Milenina umješnost u zbijanju i sažimanju reči i pojmova u jednu vanvremensku misao, poput one iz ciklusa Neslom u pesmi Očaravajuće lepote Preokret.
u zgasnutom danu čutim tvoje tame. Upravo čini se da se tek kroz ljubavnu poeziju pesnikinja u potpunosti oslobađa svih stega, nametnutih okova i obzira, da stihom ukaže, upozori i poruči, a da pri tom nikoga pa ni samu sebe ne povredi i ne ugrozi. Ti stihovi na literarnom nebu ne lutaju tražeći svog čitaoca ili ti poštovaoca. Oni naprosto lepotom osvajaju svako iskreno biće koje se i nenadano sa njima negde sretne. Ljubav u meni. Nosim te u grošnji misli moji, koje ponetad zaniše vete, nevine, čiste, vapaja žali, uzlete k nebu tiho rozete. Ma te da pođe u meni ti si, u biseru zelenih jezera, na licu davne sreće obrisi, srce te čuva u njemu vera. I kad lunu pomrači tamna noć, i zvezde u praskozorje klonu, u meni silina molitve moć, tad ko da čujem gladno u zvonu. Zvoni, odje u grudima bije, to ljubav pela, Bog da sad. Spoznaje života
odvajanje od te mladosti i spoznaja da svet nije samo ružičast, nego je koloritan i ljudi u njemu, i život i ljudi. Najavila bih sada Ljubo Aleksić, da nam pročita iz tog ciklusa pesmu Tragan. Tragan, na meku košu nežne kuće, ostali od svih tvoj život. Na belom kriju, skidu žuti, ali ne gledi njegova dvora. Bežim u sebe, kronim sve ljude, dok na me ova utroba kuće. Potopljeno tražim dobro kuće, u kom su naše, danas i kuće. Noć sa usana skida nemir u priječa, i duš pokuša da da poziva tijeli. Da čuješ sve što u mene, hvala, uvijek, i vreda se djeca u pokonu sliku. Reci pod koju zvijezdu si skrio sreće, kad si tmi noti ne veliki komadne, sa sobom nebesom skidnicu povešću, da je nađu dok se nam slađu pozivu. Odebrali su po svom izboru neke pesme koje je želi da pročitaju. Opet ćemo čuti Veru i Valentinu da nam začinje ovo večer sa prizvijskom noćom. Thank you.
Hvala još jednom Veri Valentini, a sada ću uspustiti reč Katarini Kulezić, da i ona iznese svoje viđenje knjige. Izvolite, Katarina. Dobro večer svima. Ja sam došla bez plana i umeđu vremena sam isplanirala da vam iznesem mnogo više od svog viđenja. Mislim da je Milena preskromna za sve ono što nosi u sebi. Pre svega, velika mi je čast što mi je pozvala da čast u sebi pored nje. Imam tremu od nje. Jer smatram da je, kao profesor knjiženja, se smatram da je izuzetan pesnik. Da je školski pesnik. I jako mi je drago što mi imamo jednu takvu osobu ovde kod nas u Mačvi. Takvog ranga. Što ona to nosi vrlo skromno, vrlo tiho, neprimetno, a poezija joj dolazi kao nešto sasvim prirodno. Pretpostavljam da ste svi večeras ovde zbog toga što ste njeni ili vrlo bliski prijatelji ili poznanici, ali ja bih ipak iskoristila priliku da čujemo svi još jednu njenu biografiju, ako se slažete. Kratko je. Rođena je u Šapcu 67. godine. Studirala je nemački jezik i književnost. Njenu poeziju, kratke priče i eseje objavljuju književni časopisi Suština poetike, u kom je 3 godine bila saradnik član uredništva, zatim Bdenje, Sizif, Letopis Matice Srpske, Trag, Nova Zora i mnogi zbornici. Moram napraviti samo pauzu da vam skrenem pažnju da ukoliko ne pratite svi književnu scenu, da kažemo da su ovo časopisi koji su na nekoj najvišoj lestvici u Srbiji i koji čuvaju taj kvalitet. A Milena to opet skromno ćuti. Pojedine pesme su je prevedene na ruski i objavljene u ruskom časopisu Nov pogled u Sankt Peterburgu. Poezija joj je zastupljena na sajtu Demakoton i poezija suštine. Prevodi poeziju nemačkih klasika, koje prevode je objavila u druženju književnih prevodila za Srbiju u časopisu za prevodnu književnost Mostari. A Milena je prevodila Geta kod nas. I svakako svima to preporučujem da pročitate prevod, pre svega Milena. Prva zbirka pesama je Tajna osjećanja štampana 2016. godine. Poje Gospod za pernicom u hramu rođenja Presvete Bogorodice u rodnom Bogatiću i polaznike škole crkvenog pojanja Svetu Kozmu Majevski u Šapcu. Živi i radi u Bogatiću. Kada me je u nedelju pitala Kaća jesi li spremna za utorak, rekla sam biti u ponedeljak, trebalo je da joj javim naslove pesama koje ću pročitati večeras. Meni je to bilo jako, jako teško. Zamolila sam je da me ostane nekako za kraj, jer poezija mora biti nešto prirodno i mora me pustiti da reči teku kao reka, jer to i jesu. Ja sam se nekako zadržala na ciklusu koji se zove Odjek, jel to bi zrelo dobro? Pa ću vam pročitati, pročitat ću vam 2 pesme, možda 3. Ali ne dozrelo. Ali ne dozrelo, da. Kao Gunja sad. Bar. Ne hranim misli tobom da bi mi strast okrpila, jer nemamo je kad potrošiti. Sevni okrajkom pogleda i zavari gde je prepuklo onomad usijano gvožđe. Opiljke pretopi i zalij mesto preseka.
da bašuri ožiljak ukrasnim bršljanom. Čvrsto me drži za ruku i pobedi stepeništem ka pomoćnom izlazu u nagrizav dan. Zatim u tom zrelom dobu, pošto smo već zreli, nailazimo na mnogobrojne nedoumice, jer smo u nekom ranijem dobu mislili da smo najpametniji. Ova pesma se zove Nedoumica. Nedostaje mi vetar i sjaj odbeglog sunca, usmiraju dan. I kiša pod prozorom tvojim da otpeva najljubavniju serenadu. Daj mi na dlanu utisnuti delek tvog lika. Zar varka beše poljubac sutona i drhtave noći? Možda mi ne postojimo, samo smo se nebu učinili bliski. Da li se slažete da li pročitam ciklu sredi, sve pesme? Evo još jedno i stavim tu. Odjek je fantastičan. Noć na mesečini. Nabrekla noć draži nebo. Naguljao potok stare vale o obale. Raskrili okna i počuj šum bagrema. Na usni medeni dak. Nasloni pogled u dalj. To mesec nosi moju senju za mesen. Takne li vetar haljetak, ogoleće pute na ramena. Prne li ptica iz svog oka mome nosane. Cela ova knjiga pod jednim zvonom je veoma važna za sve nas, jer je Milena napravila veoma veliki posao ovom knjigom. Prvo sama i sebi, a onda i nama. Svaka pesma je ispisana je rukom, perom i mastilom, pisanom ćirilicom. Milena, hvala ste. I ono što bih za kraj rekla o njoj, odnosno o njenoj svirci, jeste da ne moramo nužno tražiti nju kao osobu u toj svirci, jer veliki pesnici nikad neće staviti tek tako svoje biće na tasu i čitaocima. Ovdje imamo jednog lirskog subjekta koji nije vezan, nije u okovima, već je ptica u kavezu koja nije zaboravila da leti, koja zna da je nije mesto u kavezu i koja zna da će taj kavez biti otvoren pre ili kasnije. Ovo je zbirka o jednom ženskom životu, o jednom ženskom biću, o svim njegovim traganjima, čežnjama, slutnjama, smutnjama i svemu onome što život nosi. Nakon čitanja je ostalo da odjekuje u meni i sigurna sam da će svakom od vas ostati tako ukoliko joj budete dali priliku. Hvala i hvala da vam. Ja aplaudiram ne svoje pesme, nego Katarininom čitanjem dobrom. Na kraju ću vam reći šta mi je navelo da se mučim i napišem 95 pesama rukom. Tu je bilo još možda nekoliko puta kad se pogreši, pa ponovo. I opišem se pogreši na kraju. To ću reći, kažem, kad završim ovo, razgovor o knjizi.
A sada bih dala prednost čitanju još jednu, tri pesme. Mi ulazimo polako u ciklus nesnom, a ciklus zrelosti, ali i dalje u sebi čuvamo neodvojivo tu mladost. I nije čovjek star po godinama, nego on duhovno. Zamolila bih Leu da pročita Vilino kola se zove, iz ove kuće sa nesnom, kada maštamo, kada obično to noć ubijeva. I u ovom ciklusu dosta je zastupljena noć. Samo bih zamolila malo glasnije, evo, da se čuje. Vilino kola, bile kose razbile, tamnja i smirna, sa njim glasima žire po svetima. Bosonog je tamo gaze, dok nemirna mesečina drta je djevčenih tijela. Svake noći iz oka i draž pitala, vatru igrom družbenice rastacale, omamljene kraj izvora prolom romane duše, zlak tame i utarnje vale. Sitnu zora sjaje moka sa istoka, izviše se plahovite, staše kola. Plavan svitak zauda i sa visoka, ječi i jeka jetka dubinama dola, ali vidim vido mašte sa likovima mladim, u mom oku njino drago lice gradim. Cirkus ovo malo duše, gde su uglavnom posvećenice, takozvane pesme, koje su posvećene preminulima. Zamolila bih Natašu, ovo je misalna pesma, smisao besmislu. Smisao besmislu? Pa malo glasnije, izvim. Mio mirisna noć, a obojala je crna. Nedogled u oku samotnu prazninu. U kome još puzi prezrena silina, da sopstvene senke od puta u kuk. Vihor iluzija razvrištao snove, dovini duše, se sunao na to. Ispiše bunilo se mrtište i vode i želje i češnje pod iste poklade. Ima li smisla tražiti u besmislu smisao novih nadanja? Sreću u zlu, kad znaš da noć nosi veliko stradanje. I ravnodušnost njeve, kad kopite smote. Usred plama ognja u grotu i života, nemoćno učutati, bolno čutati. Hvala Nataši, a sada Nikola Zedić, Nepovrat. Nepovrat, ne pite me zašto slutim, mi se reč u sobne tvari. U Bogu jedino slutim, da dam briše što noj stvari. Kad se sreći dugu nađeš i ostane tebe deo, u sećanju tada živi, kad si život žive teo. Na ovom glavnu svet je sveo, pod stopama zemlja robi, vetar zbrisa, što je hteo, i sedak mi oči slobodno. Sada sestre Arsenović, Vera i Valentina. Sa spojan kopoj
puta. Evo, polako dođe smo do poslednjih ciklusa. Zaveštanje potomcima, molitva Gospoda. Vidjet ćete ko bude čitao da ima pesma potoma. Ja neću sada čitati, malo je duža, ali će Vuk pročitati, Vuk Dražić, Svest. Na semenku ljubavi, prokljava u toploj leji vola. Neka nas krstu troprstu čuva od varvarskih zlodeva i grehost tuđinca ne uzvari grcu koju molitvu tajemo. I na kraju molitvena pesma Slabost duše. Gospode, ne zameri ljudskoj slabosti, kad iz duše bol poteče po izvor slan. Srce je puno bezvene zahvalnosti tebi, koji nadamno diš i noć i dan. Samo tek u trenu čovjek slab postane, molitvom se oganj gasi, duša snaži. U raspeću spasen razum odustane, da u žuči smisao života traži. U tebi je simbol, sva ljubav i vera, pričest duha naše čistote je mera. Neporočna ti je nebeska galina, istina si i svetost našem vidu u kojem se čuje božanska tišina, put našeg spasenja, ka kom mnogi idu. I rekao ko objasnit ću zašto i šta me je navelo da pišem. Prvenstveno da sačuvam ćirilicu, ako je to moguće. Da sačuvamo naše pismo. Žao mi je što nema više pisama, što više niko ne ubacuje u ono žuto poštansko sanduče. Pa da to ostane, kao što je meni ostalo od oca, od dede mog, kada su se dopisivali 30. godina, kada je tata bio đače i kada se videla razlika u tom rukopisu dečijem, od momenta kada je počeo da vežba i krasnopis kao predmet su imali, tako da se tu čuva ta naša baština. Drugo, pre jednog 5-6 godina sam dobila od sestre određenog strica, kaže, evo ti pišeš pesme, pa evo ti ovo pismo, nisam ni znala. Da je deda moj bio prijatelj sa Vojislavom Ilićem Mlađim, pesnikom, i njegovo pismo upućeno mom dedi 22. godine. Mi to nećemo, naša deca to neće imati. Oni danas imaju mailove, imaju mobilne telefone koje kad promenu oni više nemaju poruka, nemaju teksta. A ovo je nešto što se čuva. I imala sam u vidu, imaću naslednika, a dao Bog imam naslednicu koja će eto imati nešto materijalno od mene, a to je da vidi moj rukopis. Time sam se rukovodila i ja kao moj kolega ovako malo emotivno. Došli, još jedan, iskoristila sam priliku za jednu humanitarnu akciju, a to je devojčica koju vidite ovde na slici, naša meštanka, gradovičanka, Nađa Bojić. Za koju sam saznala preko Facebooka pre dve godine, listajući često ja pošaljem SMS poruku drugih humanitarnih organizacija, humanitarnih
I htjela sam da je preskočim, ali ove njene okice su me nekako zaustavile da pročitam ceo članak, to je bio članak u Telegrafu o njoj i tako sam saznala da je dete obolelo od autizma. Roditelji imaju njih četvoro. Stupila sam u kontakt preko centra za socijalni rad, došla sam do broja telefona i tako da njima je zaista potrebna pomoć. Oni su išli 6 puta u Tursku za matične ćelije. Pomaka ima dosta mnogo, dosta mora da se radi. Organizacija Budi human plaća samo odlaske u bolnicu i državne bolnice, a sve je skoro sve privatno. Tako da njima je neophodan novac i na računu Budi human organizacije, ali i privatno. Tako da sam ja tražila njihov privatan broj računa na koji ću uplatiti sredstva za knjigu koju je zavljena. Koliko pomaže? I još nešto, u ovoj sali obradovala sam se pre 2 nedelje je otvorena izložba fotografije koje vidite oko nas. To su fotografije svetlopisa i monaha sa Kalandara, Milutina. Možete ih pogledati i mnogo sam se obradovala što će baš u vreme trajanja ove izložbe koja traje do kraja oktobra, evo biti moja promocija tu, kao da su to neki prozorčići Kalandara u koje mi koji ne idemo tamo možemo da provjerimo. Možete pogledati, toliko od mene za večeras. Iznesu, evo i da dođu ovdje, verujem da im je lepo bio. Zahvaljujem biblioteci Janko Veselinović koji su me vrlo podržali u ovome bez kojih, evo, ne bismo svi ovdje bijeli. Mnogo hvala. Poslužite se.